ramp. A. Nema niko kasnije. A. Joj ti je dumare. Ovom sam, pikujem džep, ne vidim džep. Jo, brate, Marko! Ko se raspucao? Aaaa, raspucao sam se, brać. Ajde split bene, kuzane, ko smog, dađu smog kickbox i držim da ne uđe love. Da, kuse. Evo mi. Trebam love da ne uđe. Mogu mi da pušu, ništa nisam vidio lover. Sve imaš. Dolazi s vama. Ostat ću bet moon ili davat ću flashove iz B. Imam neki osjećaj da će da pušuju dugo. Da će da me jašu. Sve te brate. Ide flash ovdje za vrata. Ajmo. Sve te jel. Ide flash iz tunela, ide flash iz tunela! Pikuje vrata. Hvala. Zašao? Zašao? Tete. Tunel. A, tunel. Bravo. Plantam na prvu. Blizu vrata. Spekamo sad. Još jedan. A vrati igraju zajedno, evo mi. Pusti. Opa! Ma pop, ma na kezi se, ha ha ha! Gde ste pošli majmuni? Najs, najs, najs. Oni zajedno da imaju. Dođite kontakt gdje, mixo fake-uj dugo, da vam širim. Reba, daj smog za double door. Na B, na B, na B, na B. Da ću ono B, bro, pošto. Daj ti, ajde. I dajte flash u prozor. Mogu je lover. Brate... Stavili smo ovog, ništa, idemo mid, idemo mid, ako stane imam beda drži. Lover! Pa. Da. Duže, duže su zapravili dvojice, na flash i gather. Idite kratno, ne vidim na long range, imate dva smoke. Ja vidim se na B, brate. Imam flash za short da ti dam. Čekajte. Daj, ajde. Otiša. Mid jedan. Čuo. Tete, imate smoke-ove. Da sam prije, tete. Otišao... Znači progres. Tete, je li ima neko flash? Da sam progres. Da, dao sam, ja. Isao. Ajmo. Blizu! Pa jedan. Dole, dole CT! Ne vidim. Jedan leđa short sam prilično sigurno. Može duže, duže, duže jedan bio da znam. Ne vidim ništa. Pojim sam ti za short. Ajde. Pomogni mu kratko. Da, imam ti flash za kratko. Aj baci flash, doverim što. Da sam. Rampa li, pušu rampu. A. Nema niko kratko. A. Joj ti je dumare. Ovom sam, pikujem džep, ne vidim što. Joo, brate Marko! Ko se raspucao? Aaaa, raspucao sam se, brać. Raspucao sam. Sveki imam poklon za tebe. Ovo je najbolja puška u igru. Evo imaš kalaš. On će ja buzi. Najjača puška, nisam ti iskapirao šta mi pričaš, brate, gledam ovo nešto. Bolje mak ten nego prokleti Galil. Idem malo short da pokupim. Never mind, ništa ja nešto pokupim. Palim short, možete da napredujete, vrati. Ide flash gore desno, dao sam flash gore desno. Ođeš da smog. Gdje moj sad? Pušoval top mid. Ja sam. Pa leđa duže vam je delik. Uzi ću ja da. Jam leđa duže. Ovo smokeovi, jao. Jedan kjel ti ja. Nema ti ništa, nema ništa leđa duva. Evo ga ide jedan. Pa CT. Posljednji leđa duva bio. CT čist. Mada nema ga da pikuje. Daj kako, doći će šar. Nice. Au. Baš sam se isto povijek. Hvala Luki! Aj slušaj brate, jedan drži tunel, jedan drži dugo. Nas trojica, ja, Rema i Miksa zuzivamo kratko. Damo progres, damo flash, lik nam skoči dole CT kroz taj flash i spajamo B. Taj dugo što je nek flank, jeste razumeli? Da. A nemamo smoke za Xbox. Dao sam ja. Molo B, da li? Daću tu flash za prvu liniju kratko koja je agro, priđite. Ide, i daću vam drugi dubo. Evo sam. Ga vatrijem, ne mogu da vam dam flash. Čekaj, daću ja ovdje blizu. Ide vatra mid. Mogu da dam molo za... Priušu mid! Lover! Lover! I mid blizu. Lover! Aha, mid blizu vrata odbio. Double door nekada. On duže, a? Dalje mid. Mogu je proći debora. Daj smog za split B, sada da oni odrade kontakt dugo. Pozdrav unexpected king. Idi kratko. Vidio si ga. Provam da nabodem to. Aje. Dobar flash.
Bravo. Dajem flash preko. Dao sam R. Nice, beži nazad. Bravo, si. Mi smo, brate, dajte odmah next map. Pa stisni klik, bre. Mikrofon muted. Mikrofon aktivated. Pikuje mi. CTO. Ne. Bravo. O, hvala Luki. Nema, hoće sad nas to ulazim u Vitality umjesto mi sut. Misliš da bi to trebalo, a? Pazi, nemoj mi baj, neću corner go bat. U Xbox. Da, da, možeš točiti u njih samo, brat. Da, da, nek daje, dajte... Pa, da ću flash u vrata. Al pazite da oni budete beli ovdje. Dajem ja... Jan. Mid, mogu duđu, mogu duđu mid. Možeš flash sam bacio. Mogu duđu mid, pazite. Panka. Sam duže do kraja, brate. Čekaj. Sete, moj big, brate. Bojica šo... Rema, brani leđe, brani leđe, Rema. Ma neće, veći su kad dođem. Nemoj kaloš da im daš. Čekaj, Simke. Imam svog dublja da ti dam da daš na desni klik bliži. I flash imam da ti dam. Daj ti jedan. Pokrijem te, bolje izvuci. Druga. Pokrijem te. Izvukao se. Dole. Uzeli kaloš na vidi. Nisu uzeli. Jesu uzeli kaloš, nisu. Ne. Držim ja CT da održi sajte. Aj, mora da igraš duel Simke da bi Rema nabao ovog lika što će pušuje mid. Aj, prilazi. Probaj bar čak i na suvu da tražiš duel, imaju pištolje. Imam flash da ti dam za drugi pik. Jedan ima malo HP. Sajt, druga kutija. Kevin mi sut. Nice, još jedan mid. Gde me gorko, ima dužan, brate. Ima scout. Ovo je nice. Teki, ubit ću ja scout, dođi dugo, drži dugo od puške. Evo ti bomba, i ostavi je na dugo. Pušaj short. Dobro. Nema. Pa, tu je... Dobro. Potizam. Vido me top mid. Drži kratko. Mid jedan. Mora idemo dugo, mora idemo dugo. Te dva smoke. Koji si dao? Prilaz. Prvi. Bliži dalji. Bliži. Dobro. Što sam znao da će ovo se desi. Piku je iz sajta i jebem ga usta. Mikrofon muted. Biće još highlight-o. Misliš? A, obrate, 53 si mostro. Ne, treba jedna. Mor sniper sink jedan spawn za dugo. Mogu za bombe da ti dam, brad. Da baci mi miksa. Thank you. I puci, ali baci mi ka desno, da možeš da pucaš. Vrati mi kalaš, vrati mi kalaš. Ima flash za dugo neko, pošto kasnim sekund. Imam ja, imam i miksa. E, ide sad jedan. Bombe još bombe, vrat. Imam liniju. Dođite dugo. Evo, još jedan liniju, blizu. Daj mi flash. Čekaj. Ne, čekaj push samo. Imate flash za mi da mi ubacite. Imamo. Daću sam sebi, čekaj. Bravo. Mogu da ti dam flash sada ako hoćeš. Ja bi se vratio dugo da ubijemo Anchor. Ne, nemoj, daj da ga razmenimo. Nemoj sam da ime flasha. Daj da ga razmenimo, idem sniperom samo kao drugi. Uzmite bombu, Ljubiča si drži samo push. Zapalim i short, ide flash u mid, idem po C, brad. Overi liniju tu blizu samo. Overam. Čekaj da dođi Serda, čekaj da dođi Serda. Pa, bije push. A ovo je, brate... Oba flash. Da, ovo je pucalo sa sajta kalašem. Trčim bejan. Držim ti sajt. Iza keca! Sajt! Jedem mako, brate, neđi se da me mrzi. I dalje u kecu, Znači se da će napredu. Napredu ovo short. Ne vidim god malo to. Pokusi CT-a. Trebao sam da ga ubijem. Može mid. My bad. Može CT ići tu njega sa shorta. Očekivao sam da ću to uradi, opet ga nisam ubio, brad. Ne vidim ga spust. Alo ima, mislim da ubio sam jedno. Ja sam u tunelu. Pustio sam, gledam sebi leđe dugo. Ko će CT? Držite dugo. I dalje tu pobegao se. Ajme što da još jedan. Mi full tryhard. Dobro. Mora neću da gubim sniper. Da to je. Može mi da bude. A neka ga. Sada mne se. Da.
Aj samo ovu rundu me poslušajte, brate. Poslušamo te već od rundi. Aje, slušaj, aj zuzamo kratko temeljno, idi mi se dugo. Zuzamo kratko temeljno, brate. Dao sam ih dugo. Ništa sam, drži dugo. Mogu lover dugo. Da te duže? Ne, ne, ostani, drži dugo. Ne bore se loveru li KVP. Je li zašao? Pa, držim kratko. Priča kratko. Da li smoke mid, može da uzme sniper mid. Imam pop flash za blizu kratko. Da, vatru. Daću mu flash posle toga. Budi anti-flash. Udeću ja liniju. Mislim da će ošep ideš. Idem B da vidim što se dešava. Održim mid. Ja ga flash. Čekaj, daćeš jedan možda. B low HP, brate. Dođi kratko, iza visoke. Jedan health. Ne, ja moram da se vratim na pop. Ide flash. Aj širi. Pazi blizu. Isto kratko. Mid je ljepo. Bong. Pušu, skaz. Skaz. Tunel. Response. Uglavnom, smoke deste. Neki progres da daš. Nemam ništa, sam flash jedan. Još uvijek ne flash žirću. Ne vidim ništa, CT. I site. Čekam ovog dugo. Microphone activated. Microphone... Daj, hvala Luca za follow. Ne vidim, čekam na short, držim se obeleđa. Mogu ti spustim pop flash mid, overiš. I da se vratimo kratko. Da daj smoke, daj u CT i idemo kratko. Paci. Čist mid. Ajmo kratko, daj smoke CT. Nema smoke, daj smoke. Nema on smoke. Dođi. Ima flash preko ako hoćeš. Daj. Da, sašao vam je mid. Ja to ga CT. U sajtu je. Pa jesam, nego znam da je u sajtu, ovi kupaju, ne. Kako izgubim ovako runde, bret. Uzmi sniper za kontira, sada daj Remi da pikuje dugo, a? A? Neku da neko flash. Imaš pancir, Ema? Da, da. Ema ovo dobar. Ode flash. Nice. Ja ovako. Loša vatra, ima neko flash? Još jedan. Drži Rema ovo, drži Rema ovo. Mogu mi, mogu mi da pušaju. Prište dugo, daću pogled sa se vatre. Zuzeti sigurno. Daću ja, brate, nemam killer. Pustite me zimu. Jel može? I moj AWP ovaj na liniji. Da, sam. Mogu me pošetati med. Corner. Ja flash preko. Ostao. Idem flash preko. Ostao. Van. Širi kar, širi kar. CT pao. Kar. Pao. Bravo, mid jedan. Držim dole CT. Čekaj njega, čekaj sinkita. Oču CT. Da raširimo. Ajme, 3, 4 sad. Bravo. Kasko je bre. Može drop, ja. U stvari nemoj drop, idem short makom, brate, da vidim šta ima. Ajde. Mada je ako ne spotuju mid, ako ne spotuju mid, ide mid. Ajde, slušaj, idite 3 za kasno dugo. Drop treba. Idim, trčite, pokrijate sada. Idite 3 za kasno dugo, kad napravi kontakt. A? Pogođen mid, ja mislim. Pikuje mid. Pišto, scout. Ništa šo ne vidim. Mogu... Da, slušaj, mid. Da idem. Otiš. Plavoj, pao. Ne mogu da prođem vatra. Dobar, držim ja samo ovo. Ide flash za liniju. Pazi, leđe mid. Bom. Daći flash preko jedan. Ne znam što radim. Flash za CT. Flash za CT. Uuuu. Palio sam karu. Karu. Držim ti leđe kratko ja. CT sniper, side jedan pikuje. Side pikuje, jedan kar. Reloadam, dajem flash preko ja pikuje. Pušuješ ovdje. Ja mislim da ti je loša vatra. Rekam ja tog lika. Vratit ću do dvoje mid. Sada dali vatru mid. Ništa ne vidim, brad. Imam smoke. I dalje nema ništa mid. Imam. Daću ja bliži. Ajde. To je zasad dalje. Unlucky. Deo sam. Vratu i došli. Da, taj. Možda izvučaš? Da, da. Dođi. B čisto. To je B igrač. Ima skill i na CT. CT je. Mi su ta bio. Vratu, a kratko. Mene uzio na short, bro. Piš, jao! Kratko, CT, trčo je. Znači već je kod single boxa tamo. Ovde blizu? Ne, daleko CT bio. Jo, brate, mi suta, brate, ono... Koji mi suta, broš? Daj strajf, ukolo. Daj Rema sniper, a?
Nemam bombe, brad. Aha, dobro. Nemaju dinara, trebate dugo da jete da se borite. Hoćeš smoke corner ili ne? Ajmo, neću. Može, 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 može. Da, mi smo za igra. Mi dušo! Vrani, dropman. Pao, jedan. Dao se flash. Još jedan. Pao. Još jedan. Ovo je bio mid. Pa čovek kaže, neće. Cete. Jezu. Desno, desno, ma ajde pušite ga sa ovo. Levo, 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 levo deki. Levo deki. Bravo. Mi su kurčina, mi su guta. Ajmo rush mid, idi pikuj dugo sad, dođite rush mid, samo mi spratite. Microphone activated. Aj. Okolo ili kroz suicide. Ne, ne, direkt, ako nas vidi, ako nas vidi, trčimo kratko, nastavljamo. Vido. Vido nas, odlično. Voz, idemo kratko. Da, vatru. Idem i digao sam. Pit možda pao. Nisam ogasio, brad. Dođi, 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 dajte flash odmah za širenje. Čekaj, otišao. Da, sam jedan, jedan. Bum. What? Aj, brad. Palim se te. Neću se da me mrzi. Dalje vidimo. Neću da vratim. Duže lik blizu, ja. Idemo no scope. Da vidimo da li su glupi igri iza vrata. Opa. Blizu CT skočio sa boosta. Ide flash dode u mid. Imamo smoke neki možda. Imam ja. Može prvi da daš da dam Alangar. No. Ili vas dvojica date ta dva, daću ja za duže smoke za corner. Ja, znaš Alangar mixu da baciš? Da. Da, znam se. Čekaj, zato što prelazim. Sad ću vam i flash za rampu. Ide za rampu flash. Veo sam. Počeo... Da, ovo je flash. Daj! Zete blizu smoku! Pepe. Pao. Ra. Još jedan CT. Au. Jao, nice try. A dobro, ovo je smoke u džepu, a? Da ni vidi zdužik. Druže... Ova runda umeli smo četvorice od bombi. Microphone muted. Ali prskajte tu manu, bukvalno brate. Microphone activated. Bukvalno četvorice, poginuli dva od molotova, dva od main. Možeš sniper neko da mi... Aha, nema te par. Ništa, uzmi, vatim kalaš. Na spawnu, jedan. Jedan duži da izražem. Znaš nema one way smoke? Možeš drop. Šta? Znam. Znaš one way smoke? Ajde, idi baci taj one way, uzmi sebi ledge lower. Doći dugo opet da dam pop flash. Evo vam se. Ajde probamo sad, slušaj Serda, kad daju vatru i kad padne flash da ti ugasiš vatru, ja da dam flash. Ajde. Ajde. Kaži kad samo flash. Prvo flash pa ti smoke. Molim me. Loš, loš molo. Ne idemo be. Pit. Držim liniju, ne mogu da izađem. Odma, odma, dok ne da flash. Pit. Nema metko je, brat. Pit. Karlik. Pao kar. Pao, pao. Smoke. Sniper. Širi, širi, širi. Tu može ovaj ugao. Ušao sam be. Čisto be, čisto be. Vrati po lobu. Nije čisto be. Lol. Lol, brat. A smo usrali ovog linka na dugom, druže, stik. Ja sam dao flash za... Bravo, dobri, hvala, hvala, braću, dobra. Daj to govno, brate. Dajte jedno. Ja nemam. Ajmo 5B, brat. Evo dek, evo dek. Daj rema smoke za tunel, to je za vrata. Ja ću ja dam pop flash, brate, kroz njihov smoke. Ne znam ja smoke, baci se neko broj. Da ću ja, da ću ja, da ću smoke. Da ću smoke. Pazi, over. Over! Niko ne gleda, niko ne gleda. A, brate, ja kao četvrti lik dođem da gledam lover. Nek dođeš jedan sa mnom, stanite dva tunel. Microphone muted. Nek se napavio na max. Brate, nemam ruke, te spawn. Brate, ajde uzimamo bez smoke-a na B. Ma znaju, znaju, te spawn vam je lik. Ja znaju. Nemoj, nemoj onda, nemoj onda. Vrati. Ideš, ajde da razmi. Flashback! Kroz levo. Pazi drugo levo, pazi levo, drugo levo. Drugo levo jeste, evo vidim nogu. Ubit ću ga. Opuca lig, brate.
Microphone muted. Sviđa se kad smo računali ja i Bozić koliko ima do kraja raketa, seća se brate. Ajmo. Nice. Microphone activated. Ponem duže, imam dobro spawn. Da, ajde, daću ti flash prvi da prođeš, drugi za kastela. Ajde. Znači, gasiš se plavo kad oni daju flash, ja da ti tražiš kontra flash. Ovo bi da daš. Opet mogu mid da vam puše, da znam. Kaži kad. Daj. Ide. Love. Jedan li ti mater u kjeru glupi. Dva. Da, lucky. Dođe mi da se pucam, a? Hoću iz svoje sajde. Mid, ja. Gde? Mid, na sred mida. Imaš desert top mid desno. Noj sraj. Aj, ide 3 kontakt dugo. Uzmi mi sokalaš, serda trči lover mid, daći ti pop flash da očistiš mid, daj smoke u CT i vrati kratko. Tebe? Dajte smoke i boss ljudi samo. Da ću ja. Trči sve reme srde. Ma trči brate, ali retard je opet lower, jedan kroz jedan. Nije. Dao sam flare za kratku liniju. Može dulje, sada nije vatra. Kažite kad, kaži kad to ješ. Dame jedno vatru, može da. Dao sam. Možda sam ga povodio na midu, brate. To sam, spikuj mid. Ma klike. Klike u shortu, smoke. Mid pikuj, ja. Kratko. Pao jedan. Još jedan bio short, još jedan bio short. Bliž CTM lik. CT duboko je. Imaću te dugo leđu. Flash. Iđe smoke ali ik ja mislim. Probaj će naći rag. Duže. Duže. Morate nešto zajedno, ne možda čekate da vas zatvore sa svih strana, brad. Pravi mi suta. Da, da. Aj, prvo da uzem. Ja ću rotaciju, aj. Uzet ću ja def i dva flash. Ne mi ja. Ajde, pošto su, brate, kulturni da napišem prvi put u životu, gh. Tipuj mi x-o, rema nek se krije, ajde. A, džave. Aha, simke, sakri se kola, simke. Gotovo, ja sam stao, možda onda deš. Aj ti sakri, da ćeš držat u dada. Holder, pikuj. Flash duže, jedan pao. Niko nije izaš. Jedan top mid. Aj dugo priđite, aj dugo da retakeujemo. Duže! Beži, beži. Brate. Pao jedan. Daću flash daleko da izvučaš. Izvuči, aj pokrivat. Imam flash, kažite kad flash. Tre, palci smoke, dubak. Pac. Ide. Dva, tri lika, tri lika. Dobio glavu. Je sva trojica pušio ili? Da. Javljam se sa shorta. Pa na ranji, ja nema keller. Idem iz CT-a. Evo ga, kola brate. Pušao side. Kola side, dva side i kola. Kola ti je tu desno. Piku je mene brate. Bole. Kola i sajt. Napred ovo dugo. Vidi ga šta radi. Kipem ni... Rusi su najgori igrač, ja vam sve tu radi. A brate, nije mi dao šanca. On igra anti-flash smet. On full. Ajde. Daću heavu duže. Piko je minja. Flash zadušao. Hoći. Te flash? Tiša. Ne treba. Niko nije izaš. Top mi 2, top mi 2. Da, smog. Daj mi smog druže.
Dobro sam jaka, drži mid iz... Short. Širi, još dva, još dva, još dva, raširilo na pola, shorta su. Još jedan. Bravo. Cete, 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 cete. Duže pa... Cete last. Ulazim ja u pit. Jel to... Pogođen. Pogođen. Jel imaš pom? Bravo, deki! Dođite na guskicu, bre! Mnogo si jedan. Svaka čast, brate, daj pušku. Evo, brate, sad ulaze na pat... na šotkicu. I oni, brate, da izgube nekad od pištolja, brate. Daću vam... Ovdje? Ovdje za kroz. Aj. Držim ja flashove duga, aj. Ako hoćeš da igraš Ben Molino ili da imaš live igra, ništa. Nego niko neće da igra. Daj mi smoke. Nemam ja u stvari, dao sam za cross. Dao sam vatru mid. Možete skočit CT, mada... Dobro, igram. Xbox. Anti-flash sam. Ode pikuješ? A da, Xbox. Dalje. Da, da će flash mid team čekuje ovoliko. Kratko, kratko, dva. Dobre. I tu, lover. To, to, smoke, da. Smoke za kr... ne. One way smoke dave. Dođi buz da mi daš. Mate, flash. Nema, paćiš. Tri, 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 baci. Ništa, be. Ništa, da. Ništa, ništa, daću flash. Viđu smoke. Be, našao. Ide. Samo. I long, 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 long. Ima flash za dugo, ima flash za dugo. U levo u platformi, leva ide platforma. Flash, levo platforma, čeka da pikujete. Ja sam najbolj, ja sam najbolj. Brate, nema života protiv dementorija. Bravo. Su bili full? Full, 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 full. Ide mid ovo rondo, neko da neko umjesto mene A-site. Idemo MX-a, dajte nam smoke. Daću... Preskočite oni da li imate ljudi. Jedan dark, jedan dark. Jedan dva flash za zelo. Izašli! Prišao! Spao jedan. Otišao flash i do vas. Aha, ti si prošao. Lover, jedan blizu. Pikova vrata. Bravo, bravo, možeš šar da prođe. A ja sam ti, ja sam lov. Ne vezi, ne vezi. Uzao sam ja. Dva mid, mislim da Glock i Desert me pucali. Otišao flash za mid. Igra close range. Možda je zelen iz 1.6 može. Može. Bravo. Slušaj, aj pustimo dugo ovu rundu. Ja ću da stane mid. 2 na B pušujte, brate. Idi sniper, pušuj B. Daj mi ja smoke mid i držim vam mid. Vi možete kratko oko od idete. Aj. Overavaj liniju po liniju, ser da nek ide iza tebe. Niko dark, niko dark. Jedan mid. Jel mogu šok? Da? Flashali. Dva, kratko. Jez je kupio SG. Ja mid. Čekate love. Puštam lover. Moraš ti prvi. Brate, imam flash za short. Idi sniper. Idem po sniper, ja čuvam. Nemam bombe za rip. Imam stari flash. Udeću CT. Udeću CT. Pri smoke ovdje short. Držim CT sebi. Ispred dužeg. Unlucky. Ovo mid? Lucky. Tunel ja. Microphone muted. Pozdrav gospodine, dobrodošao brate. Microphone activated. Jedno pušta. Mogu da bacim ja jedno. Da. Ti snajper na, ja snajper na midu da se oprobam. Možeš dve da baciš. Dao sam dve, ali nemam ništa od bobi. Možda bus kratko da mi daš bus za lover. Nek ti dam x-a, ja ću da palim dugo kada zuzimo. Možda pikuješ ti s tim spawnom. Ti čas da bi sebe. Kako sam. Prši mi je samo. Niko ka šok. Flashevi dugo, flashevi dugo. Mislim da je vratio ovaj SB. Nema ga lover, nema ga lover, držim ja. Ništa to ne vidim, brad. Moli na liniju dugo. Pa, lover. Bra. Idi, idi tam.
Jel'a? Blizu druga, blizu druga. Dva, dva, tri! Dva prošla, tri prošla. Držim desno. Dva spusti. Jedan u gusu. Idite dugo, trčite dugo, retake. Tri, tri ka sajtu. Uzmite im dugo. Imam flash, imam flash za spust da vam dam kad priđete dugo. Kvanta. Gus. Imate jednog lika da očistite tu. Jedan je gus. Žem ti ja liniju. Gledam radar, brate. Dugo, levo, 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 nemate nikog tu. Dužen na zbog. A te previše spori tek igrate, brate. Samo trčite dugo jedan lik na razmenu, nek umre prvi drugi nek razmeni. A eko. Kad dužim opet, brate, pušu već im što be. Jau, udar. Flashevi dužu, izlaze duži. Piku je B, 50 kb. Short leži, ja. Pušu je B, pušu je B. Jedan B ušao. Napredu je B. Napredu je dugo. Ovo je sajto da bude. Mid lane, no half mid. Idem te spawn. Pa, daj. Nice. Idem te spawn brzo. Ja bi čuo. Nemamo ništa. Mako, ali su short. Ništa nisam vidio mid. Ja se krijem dugo. Držiš agresivno ili? Ne gledam samo double door, da. Nemoj da ti dođe iz tunela. Iz B. Sakri sam se ja. Mogu da bacim... u push. MK jedno ako može. Daj mi ja. Das. Možda igrate 4, ali... Radim, radim. Ima, imate MK na spawnu, imate MK na spawnu, nemoj da kupujete. Team X-a. Daj neko smog za cross, dajte odmah flash dugo, ima samo jedan, dajte drugi, niko nije sposobao, flash za dugo, flash za dugo ljudi. Dobio. Oto što još jedan. Idemo još jedan level. Ja sam. Mogi su da izađu, ja sam. Jan je popio nade u gaće, u dugom. Pazi, da šar. Da ti da mi date. Ja nemam, mogu sam smog. Daj. Što se dešava, je. Mogli mi dođu, aj. Dao sam smog. Mogli su. Ali ne može više. Dali su smog. Smoke u CT, može mid, pale. Pale, ja. Može da je treba, može da imam. P1 health, SG. I prozor mi ušli, dva. Tri. Idem te spawn brzo. Ja držim prozor ako pika. Glavom te. Ja sam te spawn. Prišta je. 1 HP imam. Nemamo ništa. Ajmo čak. Ponali jedan. Dolazim love, dolazim love. Imam flash, evo ti flash. Daj. Držim ja prozor, dok ne izvuči vreme. Prozor, pa. Bravo. Još jedan tunel. Bravo. Bravo. Jedan lik preživao, nice. A neće da su svi jedan. Niko, nice, nice, nice. Jebi ga, ser da nisi smeo da padneš nikako, brat. Imali smo celo drugo. A iz prozora ti došli, ja? Pa tri. Aha, aha, dobro, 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 nisam si... Daj mi kalaš, deki. Aj, pikovat ću mi. Ajmo ti... Ajmo ti četiri drugo, ajmo četiri drugo, četiri drugo. Imate MP. Evo ti smog mid. Ja nemam ništa od vam. Imam ja dva flasha. Bac. Ide. Ide još jedan iza vas. B nade, ali možda opet trče mid. Udo sam mid, udo sam ja mid. Pa mid. B, duže čisto. SMK, SMK pušu duže, ja čestno. Može ti skočit CT. Top mid su prema shortu, verovatno. Jan je KB bio. Mid ne vidim ništa, pao lover jedan. Tu sam s tobom. Držim short ja. Lazim B. Mog za prilaz, može skočit CT. Udaću ja to. Avangar. Verovatno short, brad. Moli side.
Pomognite mu zvuk, pomognite mu zvuk. Da, da, vrati. Čekaj, puštam be. Puš mene prvog da umrem, ne znam. Ventalik. Okej. Pao, jedan. Sete, pao. Bravo. Bravo. Da. Bravo. Ne bih te mi sad da plantali su, imaju cash. Jel ga, morao sam da pustim da plantaju. Ne, ne, ako, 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 brate. Sati ne, mora da znači da imaju. A, brate, četvorice i trojice preživali, brate, ovu. A kupi se sve, ono. Idite četiri dugo opet. Igraću sam ja vamo. Dajte mi smoke mid. Neka baca neki smoke. Sad ću avatar za plavu. Aha. Opet igramo četiri, šta? Da. Ništa, sam ja prvi. Da, sam ja prvi. Otišao još jedan. Niko mi zašao, nisam vidio da je zašao neko. Nevermind, pazi brzo mi se bilo. Dajem ti smoke. Stavio sam short. Daj si ti ja smoke. Jedan B, ja. Flash B. Samo jedan to sam. Jedan B, ja sam, još B. Ima više, bro. Dajem flash iza tebe, Reki. I short plik! 2B, 2B! Ubit ću short. Ide flash kroz pozor. Neću vas, ti imaš još jedan možda. Nemo više. Gdje taj sa shorta? Zapali prozor. Ne znam, mislim da se joj vidio short, pazite da ne bude leđa. Planta lik. Pozna ne pika prozor. Tunel ima. Ja sam. Brate, nema ga short. Ima samo miksa bomber. Daj smog za tunel i flash. Ja ulazim sa shorta. A, oču, brate, gled. A kasniš sad, brate. Gdje je flash? Au, sajto jedan, bel sam. Bravo. Sniper imate platform, ali ne znam da smo ga pokupili, ne znam gdje je sad. Jeste, tu je. Nice. Ima opet para, ajmo default sad. Daj boost kratko, Simke, meni i Remi. Da ću ja smog za cross. Daj, daj mi boost za lower, Mare. Scout, despawn. Opet su bej. Xbox, Xbox. Ništa, ništa, i vi ja ti flash ako ćeš. Duže je flash jedan dale. Lover. Lover leak. Izvuci onda, izvuci. Sam ja mi. Daću mu nade u... Daj. Ja CTA držim, držim. Budi blizu, ok, flash. Aj, budi blizu B, vrate. Da, da, moram padnem dole, da pasam dole. Ajmo, retic mid, retic mid, retic mid. Nisam. Pazi. Uuu, Rema je jeban, brad. Ajmo, retic mid, ljudi. Idem flash preko. Da pomognemo. Dao sam, blizu Xbox, levo. Levo. Nice, ajmo, ajmo kratko, vozi. Idem gurno si, ne. Power plant, power plant. Dao flash, desno. Gdje ti smoke tu, Rema? Smukate vas, smukate. Još jedan. Da, nemamo. Dao sam, pika me, guz. Dao sajt. Dođite bre ovde bre, dođi na sajt, jebem te usta! A moja prozvika završila sve, on misli on dobio rundu. Ubio sam četvoricu, jebem te usta, dao sam svoj. Daj da probujemo malo, još malo da slušam dike, brate. Aj posle mori, ja ne moram odmah. Daj si bre, dođite bre! Razderi se, jače, jače! Jače se razderi! Uzao sam ja short. Short! Test, ili short. Vatra. Ne mogu da te šire, ne mogu da te šire, ne mogu da te šire. Ne mogu da idem test. Nije te video. Mid, dva, vraćaju B, brate. Dva mid, jedan short. Trči Simke, trči Simke. Ma ima ih Rema sad. Vrati flash, vrati. Da, sam flash preko prozor. Jao, trebao sam da ubijem na vojcu. Kad planta dajem ti flash. 1.50. Uđu smoke, uđu smoke. Kad planta dajem flash. Opa, kad fight tu. Daj mu, daj mu, daj mu. Dao sam flash, trebao sam prozor. Ooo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 
pripio, pripio. Koji je naslov? Koji je naslov? Kako nosim versus... Brate... Zato iz top 2 tima naslov. Misut... Misuta mi nije ravan. Yeah.
We'll be right back.